Teodorino stanje nakon 6 meseci borbe, možemo reći sa sigurnošću stabilno. Rekli smo da je to borba na duge staze, obzirom na težinu njenih povreda. Ona je veliki borac. Poslednja 2 meseca su tretmani hiperbaričnom komorom u svrhu boljeg zarastanja rana i priprema za protezu i za rehabilitaciju. Tako da se mi nadamo iskreno da smo sve bliže tom trenutku kada će on izaći iz kliničkog centra i kada će krenuti u neki ili centar za rehabilitaciju ili već ambulantno sprovođenje rehabilitacije, ali na dobrom smo putu. Odavno nije na intenzivnoj nezi, njeno stanje se naravno prati, svakodnevno se radi laboratorijske pretrage, dobija svu terapiju, previja se, manje hiruške intervencije su u toku, ali njeno stanje je zaista stabilno. Poseta deteta puno znači, tako da i deteta i porodice, zaista oni su i veliki oslonac u svu stručnu podršku svog osoblja Univerzitetskog kliničkog centra Vojvodine. Par puta i devojčica posetila, tako da je to sigurno njen najveći motiv da se izbori.